ćemo igrati Minecraft Pocket Edition dvoje. Tu je sa mnom moj brat Ivan. Pos. I danas ćemo nastavljati Minecraft Pocket Edition dvoje. Pa da krenemo. Evo, on je u prošloj epizodi srušio ovu kuću. Tu će se on sagraditi novu, tu je moja bašta. Tu sam ja složio baštu. Sada ću si još okolo složiti kuću. I ovaj epizoda će malo manje trajati. Malo kraće. U stvari možda neće, možda ćemo ići u rudnik. Ja ću ići. Ne treba pomoć. Ne treba. Već za čas ćemo i u rudnik iti, kao što je rekao. Reko, peko, pa izreko. Onda malo smanjim zvuka, da bi nas bolje čuli. Jasno. Posaditi mrkvu. Čekaj, aha, tu je ova kuća. Evo ga. Tu je krompira posaditi. Kod čija negdje u vodi. Nekakva životinja je u vodi. Evo još ćemo se posaditi pšenicu i evo ga. Nismo posadili. Sada ću ja iskopati tu rudnika. Pa ima sam pećina jedna. Ja se bom ovako složiti. Onda se moram sam to napraviti. Ja pa imam ovu pećinu. Ja se bom napraviti. Ovako. Ćemo ovo ispeći. Zalagovalo mi je. Evo ga. Sad ćemo štapiće imamo, ok. Sad ćemo se staviti što nam ne treba. Pa ćemo pretvoriti. Imaš ugljena Ivek? Ugljena. Ne. Sad sam za bez veze pretvaralo ovo. Kaj? Ugljena sam si mogla ispeći. To mi ne treba, rudniku to mi ne treba, to mi ne treba. Kao što vidite, ja rušim ove male kuće i jednu sam zrušio od prošle epizodi. Napraviti metalni hram. Ja ovu zrušim kuću, ja idem rudariti onda. Evo. Sad ću nam morati s početka rušiti jedno drvo za ugljen. Tako. Sad kamenje. Rušiti. Imamo 4 minute. Sad će video možda izaći rano ujutro, a možda i odmah sada. Ja ću odmah dati. Evo ga. 6.
Ovako ću, tu ću ostaviti još. Sad ću malo počekati, malo četiri, dobro. Sad ću početi. Haha, gle ovu kokoške sam napravila lekao. Kopati po dvije rupe. O, sada nam je lupati. I oprostite zbog malih lagova do procesora, zato mi puno stvari radim. Idemo malo Našla sam još jednu kuću, ono, tam, kak i ti imaš, onaj balkon. Di? Ide noć? Ne buš ti tu? Ne znam. Evo ide noć, odi prespavat. Samo skopam kamenje. Trebat će. Dobro. Tu mu živel za početak dok se ja svoju kuću ne napravim. Ja ležim. Evo sad prespao me, ja ću još malo skopam u rudnik i to bilo to za epizodu. A, krivo vrata. Dobro, zatvori vrata. Am ti? Idemo u rudnik. Ja još nisam se ni stavil stvari kad ne treba. Idem s njim ostati na brzinu. Tu ću tak za početak ostaviti. To mi ne bu trebalo. Peć, ne. To mi ne. To mi bu trebalo. Aj, ne, uzet ću. To mi ne treba. Evo ga. To mi ne treba. Ovako. Tu će poslije ići stepenice. Evo još ćemo malo u dubinu. Evo, to je to. A sad ja idem. 25 blokova u dubinu išćemo ići. Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, A. 12, 13, A ja ću si napraviti rudnik, ali ne znam gdje je ona pećina. Samo ne znam gdje da bude moje. 17, Kaj? a još blokovi 14, 15, 16,
Ja ne znam ti da si djelam rudnika. Ako opet ćemo da vidim da rudnije pokretiramo. Opao sam u jednu pećinu. Ja sam našao pećinu. Ali ne mislim da si ti našao pećinu u koju sam ja upala. Neću ja da si radim rudnika. A neka mi rudnik ovako tu bude. Snimamo 10 minuta. Sad ćemo završiti. Oho. Opa. Opa, za malo me skeleton ubil. Opa. Ili smo 16 metala dobro. Otkud gađa on? To ću ja zakrpati. Tako. Napravit ću rudnik s ove strane. Da ćemo poslije urediti rudnike. Neće se morat da čas krampa napravi drugog. Evo one pećine koje smo tam iskopali. Snimamo 12 minuta. Dobro. Ugljena vidim. Evo, ajde sada. Skeleton. Ima malo života. Sad sam urasnila. Još malo metala. Posili smo 18 metala. Dobro. Minuta. Bude predugačak video. Ne, ljudi vole da gledaju. Sada će 15 minuta. Dobro, ne mora stalno govoriti.
Evo i to bi bilo to za ovaj epizod. Ja mislim da vam se svidjelo. Ja ću to popraviti, u sljedećoj epizodi ću sve to složiti i to bi bilo to.